Rumski kickboks klub RU 09 je ostvario zapažene rezultate na Evropskom kupu u Beogradu. Osvojili su 3 medalje. Jedan od najboljih takmičara i uzdanica ovog kluba, Dragana Nešković, je dodala svoje trofejne kolekcije još jedno odličje, ovoga puta srebro. Prvo da kažem, su pripremljene veoma žestoke bile. Ja sam prezadovoljna sa srebrom, naravno moglo je to da bude i bolje, ali ipak doći će još jedno takmičenje, uzet ćemo zlato, naravno, i nastavit ćemo u istom tempu da treniramo. Prezadovoljna sam inače. Posle duže pauze Borislav Krkić je uspeo da osvoji bronzanu medalju i kako nam je rekao, nada se da će sada nastaviti da niže uspehe. Zadovoljan sam, mogao sam da pobedim i sledeći meč, ali takmičar je bio stvarno bolji, nisam se nadao, imao sam malo i tremu zašto mi je prvo takmičenje, nadam se da će biti bolje posle dosta treninga, truda. Trener kluba je više nego zadovoljan ovim uspehom i kako kaže, sad ih očekuje prvenstvo Srbije, a ako sve bude u redu, finalne borbe će biti u Rumi u maju mesecu. Dosta sam zadovoljan. Mislim, mogli smo jedno zlato da uzmemo i ja sam se iskreno nadao da će Dragana da konačno proradi u toj nekoj disciplini, ali eto, dobro, nije ni srebro zabaciti, ali trebali smo idemo u tešanje ove nedelje, međutim, malo je povredila rame i onda hoćemo da je sačuvamo za prvenstvo Srbije koje će biti krajem sledećeg meseca u Vranju, a ako sve bude u redu, onda će finalni meče da se radi ovdje u Rumi početkom maja. Posle ovog značajnog rezultata, kickbokseri RU 09 se vredno spremaju za naredna takmičenja i za novo osvajanje medalje.